Dragi prijatelji Radio Televizije Srbije, danas ćemo govoriti o pozorištu, o pravoj pozorišnoj čaroliji. I to pozorišnoj čaroliji koja se ispisuje ovde na Petom kontinentu u Sidneju. Istorija svetskog pozorišta vodi nas u staru Grčku. Tamo su na otvorenim prostorima ljudi igrali sami sebe, praktično glumili sami sebe, ali sa maskama, a hor je muzički nadograđivao svaku priču. Međutim, tada nije bilo glumaca, u klasičnom današnjem smislu, je li tako? Prvi čovek koji je uveo glumce na scenu bio je Eshil. On je tog svog jedinog glumca nazvao protagonista. I otuda i danas često glumce zovemo protagonistima tih i tih uloga, jel da? Dakle, Eshil je uveo prvog glumca. Sergej, kako je? Sergej Kožul je inače, kažu alfa i omega ovog pozorišta, Pili Penda, je li tako? Tako je. Tako sad, je. Ja ću samo malo ovaj mikrofon morati da podignem, kako bih, bismo čuli lepo i Sergeja. Malo o istorijatu ovog pozorišta. Kažu da je nastao u stvari kroz razgovor u kafiću Bonafides, je li tako? Pa tako sve počinje, čini mi se, kad je u pitanju umjetnost, kad je u pitanju stvaralaštvo, to kreativno. Sve počinje onako bohemijski u kafani, u kafiću ili kako već. Pa jeste tako, mi smo jedne davne, sad kažem davne, 2000, možda i 2008. počeli tako razgovor da vidimo da nešto prikažemo ovdje našoj publici, s obzirom da sam ja završio dramske i da sam se to angažovao u srpskoj zajednici, i onda zašto ne iskoristiti taj potencijal i te naše priče koje mi imamo ovdje, a pre svega našoj zajednici prikazati neku predstavu. Zašto ne? I onda smo mi tako našli se i sve počinje uz kafu, rakicu, cigaru i šta ćemo, kako ćemo. I tako da smo došli do naše te prve ideje kad smo krenuli sa predstavom Jazavac pred sudom. I te 2009. kad smo mi, da kažem, onako zvanično oformljeni i stavili smo i oživili Jazavca u dalekom, ovde u dalekom Sidneju, u maju 2009. godine. I odatle je sve počelo. Inače, vi ste završili fakultet pozorišnih umjetnosti ovdje, je li tako, u Sidneju? Jeste, ja sam završio dramske umjetnosti ovdje u Wollongongu. Završio sam 2006. godine i radio sam tako predstavice u Sidneju. Ali za mene, da kažem, ipak do šljaka. Ja mislim da su sve moje uloge nekako... nema malih uloga, ali mislim da sam htio mnogo više i da jednostavno kreiramo nešto gdje ću ja moći da se prikažem u nekom svom punom kapacitetu. Dakle, što sam htio reći, kao jedan migrant, uvijek ću ja biti onako malo stavljen sa strane u ovom australijskom mainstreamu, što se kaže. I onda sam pri svom povratku u srpsku zajednicu sa gospodinom Dulom Timarcom, koji je ovdje negde, koji nam pomaže također ovdje. Dođite, Dušane, malo. Ajde, Dula, ovako. Dođite. Ja i on smo tako to sve počeli te davne, možda da kažem, 2000. Evo, osme, kada je on mene nazvao, ja sam bio, sjećam se, u Melbourne i on se predstavio, ja sam taj, želio bi da te upoznam i da nešto napravimo za našu srpsku zajednicu. Ja sam onako, kažem, gdje ću ja sad, ja sam završio glumu ovdje, ja želim da se bavim profesionalnom glumom u Australiji, u sidnejskim pozorištima. I onda me Dula nekako uvukao u srpsku zajednicu i uz kafu i pivu je sve počelo, kao što sam rekao malo prije. Da, ja sam rekao Sergeju, mani se velikih stvari, to ćeš ti onako po sebi, ali daj ti da mi nešto veliko napravimo za nas ovdje, da gajimo tradiciju, običaje i kulturu našeg naroda, da animiramo i naše pisce i da se pokažemo da imamo nešto svoje. Mi to možemo. Sofokle je na scenu izveo i trećeg glumca. Možemo li da vidimo trećeg glumca?
ovde. A pa to je naša Kristina. Treći glumac. Treći glumac stiže. Kako ste, Kristina, takođe? Izvolite, sedite vi na moje mesto, ja samo oduzem ovaj papirić ovde. Hvala. I možemo ovako sediti vi, Dušane, slobodno. Mi ćemo, evo ja ću ovu stolicu da iskoristim. Pa ja ću onda ovako. Važi, pa da ovog trećeg glumca. Sedite. To je s prve glumice. Jeste li vi glumac po poreklu, po znanju, po talentu? Ja sam glumica po rođenju. Ja kad sam bila mala, me je tako. Celog života mi je bila želja da se bavim glumom i da mi to bude jedini posao i sve na svetu, pošto glumu izuzetno volim. I upisala sam glumu. Diplomirala sam 2012. godine na klasi Irfana Mensura. Bavila se svojevremeno, dok sam još uvek bila u Srbiji, glumom u svim mogućim oblicima, na svim mogućim mestima, u svim gradovima. Jako mi je bilo lepo sam se provodila. Međutim, onda sam došla u Australiju, pošto, bilo mi dosadno, kao ajde malo da promenim. Došla sam ovde, ostala ovde i igrom slučaja upoznala sam Sergija odmah prvog dana. Tako da smo nastavili da se bavimo pozorištem tako zajedno u slobodno vreme, kada se ugrabi prilika kada nađemo tog slobodnog vremena, mi se malo igramo pozorišta. Kada zarađujemo, tako mi onda pravimo pozorište. Tako i sada, da. U treće razrede hotele ne zalazi svet koji bi nas prepoznao. A prema tome... Pogledaj ovo. Pa kada godinama nije veterno ni prašina brisana? Pa nećemo se valjda da nam ovom noćnom stočić, mislim. Jao, ne budi vulgaran, molim te, bolje se postaraj za neku krpu, jer ne misliš da ću ja valjda moj torbicu ostaviti na ovakav nožni ovarić. Pa kako krpu, šta će ti krpa, Eni? Ženske tašne stoje na noćnom ovariću. Kad sam završio glumu ovde i onda sam čitao Simu Matovulja i tu priču o Pilipu Bakljini, koji je bio simbol otpora u Dalmaciji i otpor tom asimilaciji. Pokatoličavanju. Da. I onda smo mi ovde u dalekoj Australiji i želimo da sačuvamo taj svoj identitet, kao što je Pilip Bakljina hteo da sačuva svoju vjeru tada. I mi smo uzeli taj simbol Pilipa, Pilipende, da ovdje očuvamo naš jezik, kulturu, tradiciju i da oživimo naše pozorište ovdje na dalekom australijskom kontinentu. Šta je ovo? Kofer! Šta? Kofer, moj kofer. Rekla sam da ga ostavim pred vratima sobom. Ovo je moja soba, hej! Dobro, moja te puta. Koji si li ti normalno, rekao sam ti da uzmeš sobu na trećem spratu? Nisu imali ovo preko puta, je bila jedina slobodna u čitavom hotelu. Ako ćeš li morati biti ljubica da mi uneseš kofe, hvala! Pa gde? Kofe? Da. Pa šta imaš kofe? Samo nekoliko sitnica, moja spavačica, kariha za sutra u jutru, štetica, tablete u letu, spavić. Ajde da upoznamo još glumaca, ima ovde još glumaca, ali tako? Predstava još nije počela. Gde su nam glumci? Dođite malo da se družimo. Jel imamo, evo ga. Zorane, slobodno okrenite kameru da vidimo Radete Radovića, evo ga. Izvolite, Rade, dođite. Pridružite nam se, evo, i za vas ću ja da stavim ovu svoju stolicu ovde, da možete lepo da se vidite ovako svi. Jer imamo tu još glumaca. Evo, imamo i glumca ovde, to je moj glumac, moj otac. Pozovite ga, dođite, molim vas.
Dođite, svi da lepo damo neki svoj doprinos ovoj lepoj emisiji. Kažite mi, molim vas, koliko dugo se vi bavite ovom glumom ovde na Petom kontinentu? Pa bavio sam se tamo u Bugojnu. Tamo sam davao Marka Kraljevića u sred Bugojna. Davali smo Marka Kraljevića i svadbeni marš. E onda jednom prilikom ovde sam se upoznao sa Sergejom na recitaciji i onda me molio i tako je krenulo. E onda smo počeli sa... Dule i Rade i ja i Dario Mocno, koji nije ovde sa nama večeras, mi smo radili Jazavca pred sudom. Te 2009. godine, to je bio naš prvenac i mi smo tako, to nas je stimulisalo da i dalje radimo, jer smo jako dobro prošli u našoj zajednici. Obišli Australiju. Cijelu Australiju, sve gradove osim Perta smo obišli, odigrali predstave i bilo je jako, jako dobro prihvaćeno od ljudi, od našeg naroda ovdje. Ljudi su željni, tačno se to vidjelo da to tako nešto treba, da treba da postoji srpsko pozorište i eto, mi ćemo se sad truditi. Bogu hvala, pa imamo sada još mlađih glumaca koji su došli, evo, poput Kristine, a došlo je poslije toga još drugih, tako da smo već u narodnoj predstavi Sumnjivo lice imali, koliko je bilo, 12 uloga, 12 glumaca, i bilo isto tako jako dobro prihvaćeno. I sa tom predstavom smo bili isto u Melbourneu, odigrali i ovdje u Sidneju nekoliko naših sala i ovdje u pozorištu, isto tako jako dobro smo prošli. Tako tu? Tako? Dobro, malo vamo, do meni. Eto. Šta? Šta će ti to uliti kofer? Pa kao što ti rekao, ponela sam samo nekoliko sitnica, meni treba spavačica i jedna haljina normalna za sutra ujutru. Ponela sam lekove, ponela sam... Ponela sam i termofor. Pa šta si termofor? Meni ni za što, tebi će izgleda trebati. Knjiga. E, ja ne mogu da zaspim ako prethodno ne počitam bar nekoliko redova, pa to ti je jao što je prašnjavo. E, ima papir. Papir pa ću onda da ređem. E, ima tu još nekoliko sitnica. De, Figaro. Otac daje veliku podršku sinu, je li tako? Pa je. Ja sam još od malih dana bio, volio Jesenjina Sergeja i volio sam tu književnost i dao sam mu ime po njemu. I tako da je to počelo još od davni, još 60. neke. Vi znate nešto od Jesenjina? Pa, znao sam. Ajde da čujemo. Pisao majici. Pisao majici. Jesen živa, staričice moja, sin tvoj živi i pozdrav ti šalje. Nek uvečer nad kolibom tvojom čudna svjetlost, ona sjaji dalje. Pišu mi da viđaju te često, da stojiš... I tako dalje. Da, tako dalje. I tako dalje. Ali je ovo očigledno jedan ozbiljan napor da se pre svega radi na očuvanju srpskog jezika, tako? Pa jeste. Da, mi se eto borimo da priučamo mlade da dođu na ove naše predstave i da nam se pridruže, da glume sa nama ili da budu deo naše publike. Ali svakako kroz naš rad mi želimo da očuvamo srpski jezik i da oživimo naše pisce ovdje u Australiji. Da kažem, da malo samo sačekam ili da kažem nažalost? Ne. E, da mi samo znati hoće li nam ostati bar naš nešto vremena.
za nas u ovom hotelu, što će dati kako tako razumno opravdanje. Jedino razumno opravdanje koje ja vidim je u tome da prestaneš filozofirati i da mi pomogneš. Kako? Ja imam samo jedan šal, a metrica ne valja. Joj! Znam kako. E, znaš da sam videla usisivač u hodniku? Da? Videla sam usisivač? Ne, stvarno. Bez njega nikada nećemo očistiti sobu. Ali usisivač pravi buku. Pa dobro, ali napravi veću buku od ove koju čujem iz susjednih sloba, slušaj! Donesi usisivač. I onu buku koju bi ja žela da čujem u ovom sobi, jer u to vrstu je tako... Ne! Uličarske aluzije me podnosi mi od mog Đorđa, a oni svakako pravi bolje od tebe! Koje su vaše ambicije, osim ovog pozorišnog ambijenta ovde gde smo i večeras? Da ostanem ovde, da sedim ovde narednih 5 dana dok mi neko ne zaposli. Ne, što se glume tiče, imam prijemni sledeće nedelje, tako da bih želela da se oprobam u Sidneju. Volela bih i ovde da se oprobam u glumi na engleskom jeziku, tako da će mi to biti prvo neko iskustvo na stranom jeziku. A što se tiče Dalje, šta dalje? Ja bih jako volila da se vratim u Srbiju i da se dalje bavim pozorištem i da se vratim na akademiju, da studiram i da celog života samo glumatam i da budem na sceni u mom pozorištu. Ne ideš ti nigde, ti tako ostaš da... ovde s nama. Onda ću prenesem čitavu klasu. Mi ovde imamo da gradimo, mi ćemo ovde bolje biti prepoznani. I ako mogu ovim putem, pošto nemam prilike toliko da se čujem sa kolegama i sa profesorima, ako mogu ovim putem pozdravim mog profesora Irfana Mensura, puno i moju profesorku Draganu Bošković, koju neizmjerno volim i koja me naučila mnogo čemu o pozorištu, a to mi je falilo i zahvaljujući njoj sam zavolela pozorište i sve o njemu. Fino. Dakle, RTS predstavlja i malu transmisiju emocija ovako odavde sa Petog kontinenta ka otadžbini, je li tako? Upravo. Ja kupačice! Dobro. Pa jeste. Nadam se.
Sljedeću kafu imamo u ponedeljak i onda ćemo uz tu kafu da odlučimo šta ćemo dalje. A uglavnom sa ovom predstavom koju igramo Kristina i ja večeras. Što je jako bitno, da. Čarobni kofer gospođa X. Ovo je naše drugo prikazivanje u Sidneju. Otvorili smo prošle subote u Liverpoolu. Večeras se predstavljamo našoj gradskoj publici ovdje u gradu. Tako da imamo još dve predstave u Sidneju i nadamo se da ćemo i sa ovom predstavom otići u veće gradove Australije i predstaviti se našoj zajednici u Melbourneu, Brisbaneu, Adelaidu, Canberri i mislim da ćemo ipak otići u Perth. Kažete mi, da li imate ambicije možda da učestvujete na nekom pozorišnom festivalu u Srbiji? Pa svakako. Kako bismo Kristini pomogli da... To da ne. Pa svakako, krenuli smo, eto, ono, u skafu, da kažem, i nikad se ne zna gdje možemo završiti. Mi se nadamo sigurno da bi volili otići do Srbije, da se predstavimo ovom predstavom ili nekom našom predstavom. Mi imamo jako dobar projekat, inače radimo jednu fenomenalnu komediju, duodramu, jednog od najznačajnijih pisaca 20. veka, Pekićevu dramu, tako da... se lepo provodimo na sceni, sad evo drugo igranje, nama je jako lepo, ja dočekam da igramo za 5 minuta. Komad je jako dobar i ja se iskreno nadam da ćemo mi da odemo na neki festival, možda i ovde, ako bude prilike da bude neki internacionalni festival, a naravno i tamo. Ja se nadam da će RTS nama da pomogne i ovo pretpostavljam da će gledati mnogi naši ljudi u dijaspori. A mi smo spremni otići na jednu turneju Amerika, Njemačka, skroz po Evropi. Dakle, ko nas Bravo. God pozove, mi želimo da promovišemo naše pozorište, da se družimo s našim ljudima i da razmjenjujemo iskustva. Čunc! Ma kakva recepcija? Paric sam tražio. Molim? Šta? Buđenje? 6:15? O kako? 6:30? 6:30? 6:30? Hej! Budi se! Oj! 6:30! 6:30! Avo! Budi se! Šta je bilo? 6:30! Šta kažeš? 6:30! Juuu! Jaaaaj! Hajde! Joj, zakasniću! Za šta? Joj, kako se šla? Ma ne znam, naći će se već nešto! Gdje su mi stvari? Hajde kupi stvari! Pa kako čekaj? 6:30! Oduševljeni smo, nadam se i ti, da govorim u moje i u Draganino ime, a Sergeja sam gledala prije i već sam tad konstatovala da bi se mogao svrstati u grupu naših najvećih glumaca tamo. Odlično su bili oba dvoje, uživali smo predstave. Pa nekad opet se nešto drugo napravi i Sergej je dobar u tome i Kristina isto, baš nam je drago. Moji utisci su odlični, ja sam stvarno zadovoljan sa viđenim. Bio sam u stvari prošlog puta kad su oni gostovali ovdje prošlog puta, ali sve je bilo super stvarno. Stvarno su dobri i zadovoljan sam što su uspjeli vratiti taj duh našeg pozorišta ovdje i ovdje u Australiji.